Dobro večer svima. Jer imao neku priliku da čita ovu knjigu? Jedna ruka. Znači, ovu knjigu sam morao za ispit da naučim napamet. Znači, ona je obilata citatima, a nije bila jedina. Pored ove knjige sam imao još dve i to je bio zahtev ispita. Ova knjiga i još dve da se nauče i da izađem na ispit i da znam šta piše. I mogu vam sada citirati određene citate koji sam naučio pre nekih 10 ili ne znam nija koliko godina. Znači, ovo je knjiga jedna koja je pravo blago, tako da ja, koji držim ova predavanja i koji sam pročitao ovu knjigu više puta u životu, vam preporučujem kada dođete do ovog pulta, kada se ovo sve završi, nemojte propustiti da ovo nemate na svojim policama. Znači, knjiga govori o tome da je Biblija još uvek savremena knjiga i da uopšte ne treba da brinemo o tome da li je to knjiga za neke stare ljude ili prevaziđena i tako dalje. Knjiga Biblija je vrlo savremena i ona dotiče naše živote danas. I ovo što ćete u ovoj knjizi koja govori o staroj knjizi pročitati, će sigurno uticati na vaše živote, a može se desiti da promeni vaše živote, naravno na bolje. Tako da, ako želite nešto da bude kvalitetno, uzmite ovu knjigu kada se predavanje završi. Ono što danas ćemo razgovarati, to je jedna izazovna tema koju smo mi stavili pred sebe. I ja vam već na početku obećavam da ovu temu nećemo završiti, nego ćemo ovu temu nastaviti kad dođem sledeći put, ili će Tome nastaviti ovu temu kada ja budem otišao. Znači, tema je izuzetna i ja ću pokušati sa vama da malo govorim o tome šta je simbol zapravo i šta predstavlja taj nebeski Jerusalim. Ali ono što želim pre toga da vam kažem jeste da je Biblija došla kod nas ne kao skup istina, nego kao skup događaja i da ona kroz događaje pokušava da predstavi Boga. Kakav je On, kako se On ponaša i kako taj Bog da bude naš lični Bog. I mi smo nabrojali nekoliko događaja do sada, počelo u Edenskom vrtu, zatim se preselilo u Egipat, zatim se stvar dešavala na Sinaju, pa onda je ta nacija koja je postala kultura osnovala jedan grad koji se zvao Jerusalim, tu je uspostavila svoje carstvo, doživjela je procvat i zatim su otišli u vavilonsko ropstvo, potpuno bespotrebno i sve smo to mi do sada proučili. I jedna je jako važna stvar koju smo naglašavali dok smo ovo proučavali, a to je stvar da Bog ne trpi ugnjetavanje. Bog ne trpi kada ljudi pate. I Bog je posebno osetljiv na šta? Šta smo rekli? Na suze. Bog je posebno osetljiv na suze. Kada neko plače, to pokreće nebeske sile i Bog kaže, ne želim da plačeš. Čuo sam tvoj vapaj i nešto ću s time uraditi. I kad god se pojave suze, pokreće se novi događaj. Pokreće se nebo i Bog će trijumfovati na jedan nadprirodni način da nas izbavi iz situacije u kojoj se nalazimo. Suze su se pojavile u Egiptu, oni su vikali, vapili, molili se, plakali su. I Bog je rekao, uradit ću nešto po tom pitanju. I izbavio je narod iz Egipta na jedan čudesan način, jel tako? Izašli su, otišli su pod Sinaj, tu je dao zavet, promenio je njihovu prošlost i dao im novu budućnost sa novim vrednostima. A onda su otišli u Jerusalim sa ciljem da se više nikada ne pojavi ono što je bilo u Egiptu, jer je Bog osetljiv na plač. I oni su trebali da osnuju takvo carstvo, carstvo koje će biti osetljivo na ugnjetavanje, na tlačenje, na plač i nikada neće ugnjetavati druge da bi njima bilo dobro. Dao sam vam blagoslove, kaže Bog, da bi drugi od toga uživali. Ne samo za vas. Nema da silu koristite da izrabljujete druge. Međutim, to se nije desilo. Oni su stvorili carstvo komfora i ležernosti, postali su gluvi na ugnjetavanje i na plač i zato su otišli u Vavilon. Šta se u Vavilonu dešava? 70 godina u Vavilonu oni ćute, razmišljaju o svom životu,
kaju se za svoje greške i plaču. I kažu, kada bi nam Bog dao novu šansu. Ropstvo u Egiptu, ropstvo u Vavilonu. Opet su na početku tamo gdje su nekada bili. I sada u Vavilonu, pošto je Bog osjetljiv na plač, šta će se desiti? Bog kaže, ja sam jako osjetljiv na plač. Ne mogu da podnesem kada stvorena biće, kada ljudi plaču. I zato kaže, učinit ću nešto, daću vam novu šansu. I posle 70 godina vavilonskog ropstva, Bog ih izbavlja i dolazimo do novog izlaska. Kao što je Egipat, Bog obećava da će se pripraviti put Gospodnji u pustinji, da će doći novi Mojsije koji će ih izbaviti, da će se osnovati novi zavet ponovo i da će se sagraditi novi Jerusalim. Zašto? Zato što je Bog osjetljiv na plač. I sada, 400 godina izašli su iz Vavilona, došli su ponovo u Jerusalim. Sad su kući, svoji na svome, ali sad je kod njih došla sila. Nisu odvedeni u ropstvo, nego su rimski vojnici došli kod njih. I juče smo o tome pričali. Pored njihovog hrama su postavili pretorijum koji je bio 2 metra višlji od njihovog hrama da bi ih podsjećao ko je ovde gospodar. I već je 400 godina. 400 godina su vapili u Egiptu i sada je opet 400 godina od izlaska iz Vavilona. I sada je bilo jako teško objasniti deci koja su slušala roditelje i znali su da su poseban narod, da su izabrani da svetle, da je Bog jak, da će ih izbaviti i da će imati slobodu. I deca gledaju vojnike. I 400 godina i oni vape. I ponovo plaču. Gospode, kada će doći novi šalom? Kada će učiniti nešto? I tada, posle 400 godina, ponovo plač i ponovo Bog kaže, uradit ću nešto po tom pitanju. I u Vitlejemu pojavljuje se dete kao odgovor na njihov plač. Dete, Hristos, koji nosi ime Emanuilo, Bog sa nama, koji će rešiti probleme, ali ne jevrejskog naroda. Probleme mnogo dublje, mnogo šire, probleme čitavog čovečanstva. Neće rešavati samo geografski problem Jevreja i neće rešavati samo problem jednog naroda, nego će rešavati ono što je duboko u ljudskom srcu, a što smo naučili još u starom Jerusalimu. Da su oni izašli iz Egipta, ali da Egipat nije izašao iz njih. I onda Bog kaže, ja sam zainteresovan da rešim jednom za svagda problem ljudske prirode, problem greha. I Hristos se pojavljuje, služi u Jerusalimu, ne samo da služi u Jerusalimu, pokušava da okupi svoju decu i kada ulazi prvi put u Jerusalim, šta citira? I kaže, plače nad Jerusalimom i greda i kaže, koliko sam puta hteo da sakupim moju decu kao kokoš pilići ispod krila svojih, ali nisu hteli. I na kraj, pred kraj njegove službe, Hristos prolazi, vidi jednu smokvu koja je olistala, ali još nije bilo vreme smokvama. Hristos ulazi u tu smokvu, ne nalazi roda i proklinje tu smokvu. I kada su sutra prošli tim istim putem, vidjeli su da se smokva osušila. To je bio znak da su Jevreji izgubili prevlast koju su imali. Jedna era je završena. 31. godine oni ubijaju Hrista, Sina Božjeg, ubijaju svog Mesiju i govore, bolje da strada jedan čovjek nego da strada čitav narod. Krv nas, krv njegova na nas i na našu decu. Kakve izjave. Plakali su, čekali su novog Mesiju, čekali su nekog ko će ih izbaviti i rešiti problem, ali ga nisu prepoznali. Naravno, Hristos vaskrsava,
posle 3 dana, 40 dana još radi u Jerusalimu, okuplja svoje učenike i 40. dana on se vazneo na nebo sa Maslinske gore i otišao. 10 dana posle Vaznesenja dešava se Pedesetnica, koja je bila simbol onoga što se desilo na Sinaju, i tu na Pedesetnicu se izliva Sveti Duh na apostole i tada se rađa hrišćanska crkva, Hristova crkva. I od tada pa do današnjeg dana tih 11 apostola, kasnije i apostol Pavle, 12 apostola su počeli da nose njegovu vest i da šire njegovo carstvo do današnjeg dana. I kada u delima dođemo do 8. poglavlja, imamo problem. Zapravo, u tom drugom poglavlju mi vidimo da Petar propovede i da na jednu propoved se krštava 3000 ljudi. Zašto 3000? Zato što je na Sinaju, kada se Mojsije vratio sa pločama zakona, narod je prekršio prvu zapovest, napravio je zlatno tele i tada se Mojsije jako razljutio, razbio je kamene ploče i rekao je one čuvene rečenice: ko je Gospodnji neka dođe k meni, ko nije neka ostane, i tada je stradalo 3000 ljudi. Sada na Novom Sinaju, u delima apostolskim, za vreme Pedesetnice, dolazi u hrišćansku crkvu koliko? 3000 ljudi kao odgovor na ono. I oni prepoznaju, ovo je sigurno ono što se desilo tamo. I počinju da se šire. U 8. poglavlju imamo Pavla, koji hoće da zaustavi hrišćanstvo. Zapravo Filipa imamo u 8. Pavle je ranije, koji hoće da zaustavi hrišćanstvo, a Bog je rekao hrišćanstvo će ići, prvo ćete biti u Jerusalimu, a onda ćete iz Jerusalima da odete u Samariju, a onda ćete da odete u Judeju, pa sve do kraja sveta. I polako oni počinju da šire. Pavlu se to ne sviđa, on diše pretnjom, jedan mladi farisej koji želi to da zaustavi i on hoće hrišćanstvo da vrati nazad. Hristos kaže širit će se, a on hoće da vrati. I tu se sreće sa Hristom na putu za Damask i obraća se i postaje vernik. U 8. poglavlju imate Filipa i prvi problem, Filip pod uticajem Svetog Duha približava se jednim kolima. Tamo je bio jedan uškopljenik etiopske carice i Filip je video da on čita Bibliju, pridružio se i pita ga: je razumeš šta čitaš? Ovaj kaže: kako bi razumeo ako mi neko neće protumačiti. Tako da nekada nam je potreba neko da nam protumači ono što ne razumemo i zato postoje sveštenici da vam pomognu da razumete Bibliju. I Filip se pridružuje tim kolima, objašnjava mu Isaiju i kad su naišli na neku vodu, kaže ovaj uškopljenik, kaže: evo voda, šta me sprečava da se ja krstim? Šta sprečava jednog neznabošca da se obrati Bogu, koji nije iz jevrejstva, nije iz Judeje, nije iz Samarije, nije iz Jerusalima? I sada Filip, koji dolazi iz jednog jako konzervativnog kraja, koji jasno zna šta piše u Starom Zavetu. U Starom Zavetu piše: uškopljenik ne može postati deo naše zajednice. I sada ovaj ga pita: šta mene sprečava da se krstim? Šta će Filip uraditi? Da li će prekršiti svoju tradiciju? Možda i ovde među vama postoje neki ljudi koji slede religiju svoje tradicije i možda vas ovo izaziva da menjate neke stvari u životu. I vi se pitate: da li ja mogu ovo sada da promenim? I Filip se pitao: da li ja mogu ovog sada da krstim, a nije po tradiciji, jer u Starom Zavetu piše ne može. Šta će Filip uraditi? Da li će poslušati glas Božji koji ga je odveo do tih kola? I glas mu je rekao: približi se kolima, imam posao za tebe. I naravno, Filip će prekršiti, izgaziti svoju tradiciju i krstit će ovog čoveka. Taj čovek će sesti na kola. A šta car nije smeo da ima? Kola i konje. I sada kola i konje postaju sredstvo kako se evanđelje širi. I na kolima i konjima ovaj uškopljenik se vraća
i širi vest, širi događaj koji je čuo, koji je osvojio njegovo srce i promenio je njegov život. To je bilo u 8. poglavlju. U 9. poglavlju. Koga imamo u 9. poglavlju? Pavlovo obraćenje, tako je. I sada imate Pavla, koji ima problem. Da li će se on suprotstaviti svojoj tradiciji? Da li će zaustaviti tu priču? Sjajna priča o apostolu Pavlu, o Savlu koji postaje Pavle. I zamislite sada, kaže mu duh, idi tamo i tamo, u tu i tu kuću i tamo ćeš naći ljude. I on dolazi u tu kuću i ljudi ga gledaju i kaže, pa ti nam pretiš, ti hoćeš da nas pobiješ. On kaže, neću, hoću da se predam hrišćanstvu. Kakvo iskušenje, da li će ga krstiti? Da li će ga prihvatiti? Da li će mu verovati da je osvojen tim događajem? Onda imate u 10. poglavlju Petra, opet problem. Petar dobija viziju da treba da ode u jedan neznabožački dom i da im propoveda evanđelje jer su oni spremni. I Petar kaže, on se protivi tradiciji, zapravo pozivu i kaže, pa nikad nije bilo dozvoljeno da mi Jevreji se mešamo sa neznabošcima, oni su nečisti. I onda dobija utvaru noću. Koja je bila utvara? Da mu je Bog bacio jednu plahtu gde su bili razne nečiste životinje koje su zabranjene bile Jevrejima da jedu. I onda utvari kaže, udri, bi i jedi. I kao da mu Bog kaže, ono što sam ja očistio je čisto. I naravno, to je bilo samo vizija. On nije jeo to. Nego ujutru kada je ustao, otišao je kod Kornelija jer je razumeo poruku. I kada je došao u njegov dom, šta mu je rekao? Ja ovde ne smem da budem, jer vi ste neznabošci, a vi znate da se mi i vi ne mešamo. Jer moja tradicija meni zabranjuje, ali pošto mi je Bog rekao, a ja verujem Bogu, ja sam spreman da prekršim tradiciju i da vam pomognem. A tamo su ga dočekali ljudi. Jeste vi spremni da prekršite tradiciju? Ako volite Boga, da napravite korak vere. I onda imate 15. poglavlje. I u 15. poglavlju dela apostolskim veliki sabor i velika rasprava. Ko može biti veran? Da li je ovo samo za Jevreje ili mogu da budu i uškopljenici, i neznabošci, i ovi i oni? Ko može da pristupi crkvi? I onda imate Petra, imate Pavla, imate Filipa, imate Varnavu, imate diskusiju koja se tamo dešava. Vidite kako se evanđelje ili ta priča Hristova, Hristov događaj širi dalje i ide dalje. I na kraju su odlučili da će otvoriti kapije i da će se evanđelje širiti dalje. I završavaju se dela apostolske i u delima apostolskim apostol Pavle se nalazi u Rimu, 28. poglavlje. I tu ostaje 2 godine o svom trošku i širi Hristovu priču dalje. I od tada do današnjeg dana, od tog momenta kada je Hristos se vaznao i sišao je duh, kada se desio Novi Zavet, evanđelje je došlo i u Kavadarce. Hristova priča je došla i do naših vrata. I možda večeras i do tvog srca i kuca na njega. I da li ćeš prihvatiti i promeniti svoj život. I ti, od tebe zavisi kako će ova priča ići dalje. Od tvoje odluke. Da li će ta priča ići u Vavilon, u Jerusalim, na Sinaj, u Egipat ili u nebeski Jerusalim? Gde će priča ova zaustaviti se? Zavisi od tebe. Ali pre nego što dođemo do te sudbonosne odluke, hajde da razgovaramo o tom nebeskom Jerusalimu ili o toj novoj zemlji koja je nada, gde će se na neki način to evanđelje zaustaviti. Prema tome sve ide. I neko je rekao da svi mi treba da smo zainteresovani za budućnost. Slušajte ovu rečenicu. Možda i oni koji ne razmišljaju o budućnosti ili o večnosti, treba o njoj da razmišljaju, jer je to mesto gde ćemo provesti većinu svog života. Većina našeg života nije ovde na zemlji, nego u večnosti. Gde ćeš ti provesti svoju večnost? I razmišljaš sada.
Da li u nebeskom Jerusalimu ili na nekom drugom mjestu. Neko kaže, mene to ne zanima, ali ovaj je dobro rekao, mi treba da razmišljamo o svojoj budućnosti, zapravo o večnosti, gdje ćemo provesti svoju egzistenciju. I danas se budućnost mnogima čini neizvesna, čak i više nego ikada ranije. I mi ne znamo šta će biti sutra i to nas plaši. I ne želimo ni da razmišljamo o onome šta može da nam se desi. Ali prema biblijskom razumevanju vremena, prirodu istorije ne određuje prošlost, već budućnost kojoj istorija doprinosi. Tako da kakva će biti prošlost, o tome odlučuje budućnost. I Sveto pismo nas uči da Bog usmerava tog događaja ka jednom konačnom vrhuncu istorije. I sve ide prema tome, prema osnivanju jedne nove zemlje, gdje će biti taj novi grad, novi Jerusalim. I ovaj kraj će istovremeno biti i jedan novi početak. Tako da ako govorimo o tom nebeskom Jerusalimu ili o toj novoj zemlji, mi govorimo o 3 dimenzije. Prva dimenzija je da će novi Jerusalim biti mjesto zajedništva sa Bogom. Pre svega, mi ćemo dati neke smernice šta možemo očekivati od tog nebeskog Jerusalima. Nebeski Jerusalim ili novi Jerusalim će biti mjesto zajedništva sa Bogom. Pod 2, novi Jerusalim je mjesto službe. Tamo ćemo biti svi zajedno. Tamo ćemo služiti Bogu, ali i jedni drugima. I treća stvar, nebeski Jerusalim je obnovljeni raj. Obnovljena zemlja. To će biti mjesto gdje će ljudi živjeti u budućnosti. Hajde sada da razradimo to. Novi Jerusalim kao mjesto zajedništva sa Bogom. Posljednji prizor koji Božja reč opisuje je obnova zemlje. I kada čitate 20. poglavlje, 21. i 22. poglavlje, posljednje knjige u Svetom pismu, knjige Otkrivenja, vi ćete vidjeti da je posljednji prizor obnova zemlje. Ako je zemlja počela rađanjem ili stvaranjem, zemlja će se završiti novim stvaranjem. Kako je počela, tako će se i završiti. Obnovit će se zemlja. Bog će zemlji vratiti njenu prvobitnu lepotu. A to će biti kada zlo, đavo, grešnici budu uništeni na kraju 1000-godišnjeg carstva ili nećemo reći carstva, nego 1000-godišnjeg tumaranja ili odmora koje će zemlja imati, stvorit će se sve novo. Svi ti tragovi greha će biti uklonjeni. Nova zemlja postaće večni dom tih otkupljenih ljudi. A Novi Jerusalim je više od mjesta gdje će biti neprestana radost. Čovjeku nije, nekada mi opisujemo taj nebeski Jerusalim kao neki hedonisti ili kao neki materijalisti ili ne znam, kao neki lepi Disneyland. I mi kažemo tamo će biti zlatne ulice, tamo će biti ne znam ni ja, vrata od bisera, tamo ovo, tamo ono. Ali nije to suština nebeskog Jerusalima. Nebeski Jerusalim je više od te radosti koji će nam pričinjavati te materijalne stvari. Čovjeku je potrebno više od tih sentimentalnih pesama, slika nebeskog grada, odnosno nade da li će ostvariti sve svoje želje. Suština hrišćanske nade nije umiriti sebe, već obećanje o ličnom zajedništvu sa Bogom i to licem k licu. Od raja, pošto smo dizajnirani, to smo govorili, za odnose, nama to neprestano fali i mi smo jako nezadovoljni i nesrećni ako su odnosi loši. I zato ono što će nas jedino umiriti, to je kada jednog dana budemo u zajednici sa Bogom licem k licu. Samo njegovo prisustvo čini da budućnost trajno bude poželjna i značajna. I zato je Novi Jerusalim simbol zajednice sa Bogom. Simbol gdje ćemo trajno biti licem k licu sa nebeskim Ocem. Mnogima je teško i da žive ovdje na zemlji. Imao sam jednog komšiju, umro je nedavno, kada mu je moja mama pričala o hrišćanstvu i onda mu je rekla da može svoj život nastaviti u večnosti i da treba da se izmiri sa Bogom, znate što je on rekao? Pa mene to ne zanima. I kaže meni mama, kako ti da razgovaraš sa nekim koga to ne zanima? On ne želi da razmišlja o večnosti. Zašto? Zato što ima patnju na zemlji. I on kaže, kako ti sad meni pričaš kad je tu bol, kad je patnja, kad je jad, kad je emocionalna praznina i to je sve učinilo da ja zamišljam da će to trajati večno. Pa ja ne želim večno da se mučim.
Ja želim da se ovaj život završi, kaže on. Da ovo jedno stane. Imao je problem sa srcem, mučio se, jedva je hodao, nije mogao, padao je, ustajao, imali su operacije sa njim, ne znam ni ja koliko operacija. I nije mogao s tim da se izbori. I on je sav bio ubijen u pojam. I onda dođe moja mama i kaže, ti možeš večno da živiš. A on kaže, pa ne treba mi večnost, hoću da umrem. Zašto? Pa zato što je teško živjeti na zemlji. A da li je moguće da taj težak život na zemlji nam zaklanja vidik tog večnog života? Ono što daje životu vrednosti su zapravo aspekti koji proističu iz tog odnosa sa Bogom. I zato mi treba da se uhvatimo za to šta ću ja dobiti ili šta mene očekuje u nebeskom Jerusalimu. I zato suština večnog života pre svega nije beskonačna dužina, da ćemo mi večno živjeti bez početka i kraja, već njegova nova dubina. Mi treba da pričamo o dubini, a ne u dužini. Mi pričamo, sad ćemo s Bogom. Ne, šta će biti ta nova dubina koja će oplemeniti naša bića? I naša nada nije u tome da imamo više nego što sada imamo, već da postignemo nešto vrednije od onoga što imamo i bolje. I to je moja nada u taj večni život. I zato je slika Jerusalima takva kakva jeste. Materialistička, lepa, bogata. Da bi poželeo i video to vredno i duboko što je potrebno za moje biće. Ono što će spašeni doživjeti na novoj zemlji neće biti sasvim neko novo iskustvo. Zato što večni život je već počeo za one koji veruju. I u Evanđelju po Jovanu kaže, ko veruje Sina, ima život večni. Ne dobit će život večni, nego već sada može da živi kvalitetnijim životom. Večni život već ovdje i sada znači novi kvalitet života. I ako prihvatiš Hrista u svom životu, neke prilike tvog života će se promeniti. Jer ćeš prihvatiti nove vrednosti koji će dati lepotu i boju tvom životu. Gledat ćeš na njega i sasvim drugačije perspektive. Međutim, pošto su već sada prisutni bol i patnja, bolesti i smrt, Bog je obećao da će stvoriti nova nebesa i novu zemlju, što je pre bilo, neće se pominjati, niti će na dolaziti. Bog će u suštini skloniti ono što nas najviše muči, a to je bol, patnja, bolest, smrt, tuga. I znate šta će biti najvažnije? Šta je za mene najvažniji stih? To je onaj stih kada kaže, a ja ću otrti svaku suzu sa očiju vaših. Znate šta Bog kaže? Čitat ćemo na kraju te stihove. Bog kaže, pošto je osjetljiv na plač i pošto se uvek nešto dešava kada ljudi plaču, na nebu više neće biti uzroka za naše boli, za naše patnje i za naše nevolje. I Bog sam će skinuti tu suzu i reći će, nema potrebe više da plačeš, sad si sa mnom. Sve smo to rešili. Događaj se završio, sada počinje jedan kvalitetan život sa mnom, bez smrti, bolesti, tuge i bola. I zato kaže, stvaram sve novo, novu zemlju, nova nebesa, što je bilo pre, nikada se više neće spominjati, niti će na dolaziti, kao što je zapisao Isaija u 61. poglavlju. Na novoj zemlji ćemo doživjeti pravu puninu te zajednice, tog obožavanja Boga. Mi još na zemlji obožavamo Boga, ali mi to doživljavamo samo delimično. A taj najveći blagoslov je Božje lično prisustvo u njegovom narodu. I zato u Otkrivenju 21.3 kaže, evo skinije Božje ili evo šatora Božjeg među ljudima i živeće sa nama. I oni će biti njegov narod, a sam Bog bit će s njima Bog njihov. I u tom novom Jerusalimu otkupljeni će živjeti u Božjoj prisutnosti, jer će presto Božji i jagnjetov biti u njemu i sluge njegove posluživaće ga.
Kada apostol Jovan govori o blagoslovima nebeskog grada, vrhunac njegove najave je kratka rečenica: i gledat će lice njegovo i ime njegovo bit će na čelima njihovim. To će biti realnost koja će se dešavati u tom nebeskom Jerusalimu. Mi nećemo samo slušati o Bogu, nego ćemo imati priliku da budemo u prisnoj zajednici s njime, da gledamo lice njegovo i njegovo ime će biti zapisano na našim čelima. Novi Jerusalim kao mesto službe. Druga dimenzija. Na novoj zemlji iskusit će se ne samo zajedništvo sa Ocem i sa Sinom, već i sa okupljenima koji su bili verni kroz sva vremena, od postanja sveta pa do današnjeg dana. Sada imamo samo neku delimičnu zajednicu sa ograničenim brojem naših savremenika koji žive u našem susjedstvu ili u našoj crkvi. I mi danas gradimo jednu zajednicu tih verujućih. Obožavamo Boga zajedno, podržavamo se, podupiremo, hrabrimo jedni druge. Ali na nebu ćemo biti zajedno sa Bogom, ali i jedni sa drugima. Pored te duhovne dimenzije, taj nebeski Jerusalim ima i socijalnu dimenziju, jako važno. Duhovna dimenzija, odnos sa Bogom. Socijalna dimenzija, odnos jedni sa drugima. I zajednica na ovoj zemlji će se proširiti na one koji živjeli su pre nas i živeće posle nas. To su patrijarsi, proroci, apostoli, mučenici, reformatori, pioniri. Jednostavno ljudi iz svih vremena iz različitih mesta. I zato u poslanicama kaže: ako sahranimo voljenog, pišu nam apostoli i kažu, ne tugujte kao oni koji nemaju nade. Jer će doći vreme kada ćemo biti zajedno sa onima koji su u Gospodu umrli. Kakva je to nada? Kakva je to prilika da na nebu, pored Boga, sretnemo i one koje smo za života voleli, a koje smo izgubili. Možda naše roditelje, možda našu decu. I budemo zajedno sa njima. Simbol ovog zajedništva je nebeska gozba. I u Otkrivenju 19.9 piše: blago onima koji su pozvani na večeru svadbe jagnjetove. I to je zapravo slika da ćemo svi zajedno biti, da ćemo se radovati. Da ćemo uživati u zajednici sa Bogom, ali i jedni sa drugima. Večni život ispunit će ne samo tu duhovnu, već i socijalnu dimenziju našeg bića. Zašto? Greh nas je odvojio ne samo od Boga, nego i jedni od drugih. Stoga mi danas ne verujemo jedni drugima. Nismo u stanju da budemo potpuno bliski. Zato što se ranjavamo. Zato što mi se otvaramo jedni drugima da bi ljubav bila moguća, ali ljudi to zloupotrebljavaju. A prava ljubav se može desiti jedino kada se otvoriš. I prava ljubav uvek košta. I zato što smo ranjeni jednom, ranjeni 2 puta, ranjeni 3 puta, zbog greha, mi živimo kao stranci. Ne otvaramo se jedan drugome. Zatvaramo se jer možemo biti ranjeni, a imamo potrebu da se otvorimo, da bi se ljubav desila. I zato kaže, nebeski Jerusalim će biti mesto gdje ćemo potpuno slobodno moći da se otvorimo i gdje nas niko neće povrediti, jer je greh zaustavljen. Nema boli, nema patnje, nema smrti, nema vređanja, nema ponosa, nema gaženja jednih prema drugima. Konačno ćemo doživjeti istinsku zajednicu koja neće ometati osjećaj nesigurnosti ili nedostatak poverenja. Bićemo u stanju da budemo sasvim iskreni jedni prema drugima i u potpunosti da se posvetimo službi bližnjima. Nova zemlja ili Novi Jerusalim kao obnovljeni raj. Nova zemlja istovremeno predstavlja i novo okruženje za ljude. Večni život ima ne samo tu duhovnu dimenziju, ne samo tu socijalnu dimenziju, on ima i telesnu dimenziju. Kada govorimo o tom budućem svetu, odnos sa Bogom, odnos sa drugima i odnos sa sobom. Mi ljudi smo zemaljska bića. Zemlja je bila naš prvobitni dom i bit će naš konačni dom. Naša konačna sudbina bit će nedvosmisleno povezana sa ovom planetom. I kada Bog kaže, evo sve novo tvorim, koristi se jedan termin koji glasi ovako na grčkom, palingenezis, što znači genezis ili geneza, stvaranje, a palin znači novo stvaranje. To znači da će Bog ovu uništenu planetu
ponovo stvoriti. Tako da će taj naš dom verovatno biti ovde. Kakva ćemo tela imati? U 1. Korinćanima u 15. poglavlju 42. stiha do 50. obično se to čita na sahranama, jer tu je jaka slika tog vaskrsenja, nam kaže ovako. Tako i vaskrsenje mrtvih sije se za raspadljivost, a ustaje se za neraspadljivost. Sije se u sramoti, a ustaje se u slavi. Sije se u slabosti, a ustaje se u sili. Sije se telo telesno, a ustaje se telo duhovno. Ima telo telesno, a ima i telo duhovno. Tako je i pisano. Prvi čovek Adam postade u telesnom životu, a posljednji Adam u duhu koji oživljuje. Ali duhovno telo nije prvo, nego prvo je telesno, pa onda duhovno. Prvi je čovek od zemlje, zemljani, a drugi je čovek Gospod sa neba. I kakav je zemljani, takvi su i zemljani. I kakav je nebeski, takvi su i nebeski. I kako nosimo obličje zemaljskoga, tako ćemo obličje nositi i nebeskoga. I ovo govorim, braćo, da telo i krv ne mogu naslediti carstvo Božjega. Niti raspadljivost, neraspadljivost nasleđuju. Vaskrsenje ili preobraženje znači da ćemo dobiti obnovu tog telesnog postojanja. Biblija ne zna za postojanje čoveka u bilo kom drugom obliku, osim u ovome u kome smo sada. Budući da ćemo imati nova tela, potrebna nam je i nova zemlja. Potrebno nam je i novi prostor gde ćemo živeti. Život na ovoj zemlji, nastavak i života koji sada živimo. Ali sa druge strane, nesumnjivo postoji određeni diskontinuitet ili razlika između ta dva života. Biće uklonjeni greh, biće uklonjene njegove posljedice i zato Bog kaže, evo sve novo stvaram. Zato ću otrti svaku suzu od očiju njihovih, nema više boli, ništa više novo se neće stvarati, smrti više neće biti, ni plača, ni vike, ni bolesti više neće biti. Prvo je prošlo. Fantastična slika. Prva priča je završena. Ovde na zemlji su mnogi izgubili živote, možda u najboljim godinama. Možda znate takve komšije, braću, decu. Drugima je možda bolest ili hendikep zaustavila ih u razvoju. Nisu uradili ono što su planirali, nisu mogli da postignu ono što su hteli ili za čim su čeznuli. I na ovoj zemlji svako će imati priliku, na onoj zemlji, nebeskoj, ne ovoj, na ovoj zemlji je tuga, ali na onoj nebeskoj zemlji, na ovoj zemlji, svako će imati priliku da iskoristi svoj puni potencijal. Ljudi će moći da postignu svoje ciljeve, bez prepreka, jer razvijaće sve svoje veštine, ispunjavaće sve želje koje imaju i život neće prolaziti kroz dosadu ili zavist, već kroz kreativan rad. A taj novi Jerusalim, koji je zapisan u Otkrivenju 21 i 22, je opisan na sljedeći način. Ajde, to ću pokušati da vam pročitam. Stavit ću sad naočare, bit će drugi čovek, ne volim to, ali morat ću. Verujem da ste čitali kako je zapis u Jerusalimu, ali voleo bih da to podelim sa vama. Mene jako inspiriše, a zatim ćemo kroz 2 slajda malo protumačiti. I kaže Otkrivenje 21. poglavlje ovako. Čitaćemo 2 poglavlja. I videh nebo novo i zemlju novu. Jer prvo nebo i prva zemlja su prošli i mora više nema. I ja, Jovan, videh grad sveti, Jerusalim nov, gde silazi s neba od Boga, pripravljen kao nevesta, ukrašena mužu svojemu. I čuo sam glas veliki sa neba koji govori, evo skinije Božje među ljudima i živeće s njima i oni će biti narod njegov i sam Bog bit će s njima Bog njihov. I Bog će otrti svaku suzu od očiju njihovih i smrti više neće biti, ni plača, ni vike, ni bolesti neće biti više, jer prvo je prošlo. I reče onaj što sedjaše na prestolu, evo sve novo tvorim. I reče mi, zapiši, jer su ovo reči istinite i verne. I reče mi, završeno je. Ja sam alfa i omega, početak i svršetak. Ja ću žednome dati izvora vode žive i to besplatno. Ako i pobedi, dobit će sve i bit ću mu Bog i on će biti moj sin. A strašljivima
nevernima, poganima, krvnicima, kurvarima, vračarima, idolopoklonicima i svim lažama, njima nije mesto na nebu, već u jezero koji gori ognjem i sumporom, koji je smrt druga. I dođe k meni jedan od 7 anđela koji imaše 7 čaša napunjenih sa 7 zala posljednjih i reče mi govoreći, dođi da ti pokažem nevestu Jagnjetovu ženu. I odvede me u duhu na goru veliku i visoku i pokaza mi grad veliki, sveti Jerusalim, gde silazi s neba od Boga. I imaše slavu Božju i svetlost njegova beše kao dragi kamen, kao kamen jaspis svetli. I imaše žid veliki i visok, i imaše 12 vrata i na vratima 12 anđela. I imena napisana koja su imena 12 plemena Izraeljevih. A od istoka vrata troja, a od severa vrata troja, a od juga vrata troja, a od zapada takođe troja vrata. I zid gradski imaše 12 temelja i na njima imena 12 apostola Jagnjetovih. I onaj što govoraše sa mnom imaše trsku zlatnu da izmeri grad i vrata njegova i zidove njegove. I grad na 4 ugla stoji i dužina je njegova tolika kao i širina. I izmeri grad trskom na 12.000 potrkališta, što dođe oko 2200 kilometara. Dužina i širina i visina jednaka je. I razmeri zid njegov na 144 lakta po meri čovečijoj, koja je i anđelova. I beše građa zida njegovoga jaspis i grad je bio čisto zlato kao čisto staklo. A temelji zidova gradskih bijahu ukrašeni svakim dragim kamenjem. Prvi temelj bijaše jaspis, drugi je bio safir, treći je bio halkidon, četvrti je bio smaragd, 5. sardoniks, 6. sard, 7. hrisolit, 8. viril, 9. topas, 10. hrisopras, 11. jakint, 12. ametist. I 12 vrata, 12 zrna bisera. Svaka vrata bijahu od jednog zrna bisera. I ulice gradske bijahu zlato čisto kao zlato presvetlo. I crkve ili hrama nisam video u njemu, jer hram je u njemu Gospod Bog, Svedržitelj i jagnje. I grad ne potrebuje sunca, ni meseca da svetle u njemu, jer ga slava Božja prosvetli i žižak je njegov jagnje. I narodi koji su spašeni hodiše u videlu njegovu i carevi zemaljski doneće slavu i čast svoju u njega. I vrata njegova neće se zatvarati danju, jer onda noći neće biti. I doneće slavu i čast neznabožaca u njega. I neće u njega ući ništa pogano i što čini mrzost i laž, nego samo koji su napisani ili zapisani u knjizi životnoj Jagnjetovoj. I pokaza mi čistu reku vode života, bistru kao kristal, koja izlazi od prestola Božjega i Jagnjetova. I nasred ulica njegovih s obe strane reke drvo života, koje rađa 12 rodova, dajući svakoga meseca svoj rod. I lišće od drveta beše za iseljenje narodima. I više neće biti nikakve prokletinje. I presto Božji i Jagnjetov bit će u njemu. I službe njegove posluživaće ga. I gledat će lice njegovo i ime njegovo bit će na čelima njihovim. I noći tamo neće biti i neće potrebovati videla ožižaka ni videla sunčanoga, jer će ih obasjavati Gospod Bog i carovaće va vek veka. I reče mi, ovo su reči istinite i verne. I Gospod svetih proroka posla anđela svojega da pokaže slugama svojim šta će biti uskoro. I evo ću doći skoro. Blago onima koji drže reči proroštva knjige ove. I ja Jovan videh ovo i čuh, i kada čuh ih videh, padoh da se poklonim na noge anđelu koji mi ovo pokaza. Zamislite da imate ovakvu priliku i da vam se otvori nebo i da vas anđeo povede i da imate priliku da vidite budućnost sveta. Kakva slika! Hajde malo da protumačimo šta smo videli. A ostatak tumačenja ću ostaviti vašem pastoru, on će nastaviti ova 2 poglavlja da vam protumači do sitnih detalja. Ljudi koji su nekada bili svetlo sveta, sada će živeti u gradu kome nije potrebna sunčeva svetlost. To smo čitali u 23. stihu.
Oni koji su koristili kao štit Svetog Duha, sada će bezopasno živjeti u gradu masivnih zidina, 17. stih. Svako je pozvan u ovaj grad, kaže zapis. Zidine nikoga ne sprečavaju da uđe u njega. Gradske kapije ovoga hrama sa 3 strane, svaka strana ima 3 vrata, nikada se neće zatvarati. Sve što ljudi smatraju dragocenim, ovdje je zlato, drago kamenje, biseri. Grad je predstavljen kao savršena kocka. Mere su mu iste, sa svih strana, koje je aluzija na svetinju svetih. Taj hram je imao je predvorje, imao je prvi deo svetinje i drugi deo svetinje. U drugom delu svetinje je bila šekina, slava Božja, gdje su ljudi ulazili jednom godišnje i to potpuno čisti i morali su jako da paze, ako bi pogrešili padali bi mrtvi. I zato je slika Jerusalima, nebeskog Jerusalima, zapravo slika tog najsvetijeg dela svetinje, gdje prebiva šekina, jer u njemu živi Bog sam. I tu će ljudi zajedno sa njima biti. Svetinja svetih će biti nebeski Jerusalim, mesto Božjeg prebivališta. I čoveku su za život potrebni voda, hrana, svetlo. Ali to na nebu neće biti, jer izvor svega u Božjem gradu bit će sam Bog. I sad smo došli do kraja. Ova priča koju sam vam pričao, biblijska priča ili biblijski događaj, nije samo neka istorija. To je hodanje sa Bogom svakoga od nas. I zato možda je neko od vas danas doživeo Edemski vrt, događaj u Edenskom vrtu. I možda je nekome večeras Bog uputio poziv. Gde si? Da li želiš da razgovaraš sa mnom? Ja želim da te povedem u taj nebeski grad. Hoću da vidim kakve probleme imaš. I možda večeras razmišljaš o sebi, o svom ličnom promašenom životu i želiš da se predaš Bogu. A možda si u Egiptu. Možda ta odluka je već donešena, ali te okolnosti sprečavaju. Možda te sistem pritiska i ne da ti da se oslobodiš toga. Ne da ti slobodu da dišeš, da se predaš Bogu. Možda plačeš negde u dubini svog srca ili svoje kuće sam i misliš da nema spasa i da nema zaštite i da se prilike nikada neće promeniti. I Bog kaže, ja sam čuo tvoj vapaj, ja ću te izbaviti. A možda neko od vas je sada na Sinaju, predao se Bogu. I sada ga Bog uči kako treba da živi. I on je potpuno zadovoljan, potpuno srećan. I Bog mu kaže, imam velike planove za tebe. Ti treba da budeš vest. Ja ću te blagosloviti, počeće da ti rađa, počeće da ti ide u životu. I ti ćeš biti svetlo drugim ljudima koji čeznu za ti. A možda je neko od vas večeras u Jerusalimu. Bogat je, obogatio se, stvorio je svoje carstvo i potpuno je ležeran, stvorio je carstvo komfora i nema osjećaja da čuje one koji pate. I sad kaže, ništa mi ne treba, sve imam, ništa ne potrebujem, ja sam jak. Kakav Bog, kakva religija, kakva pomoć, kakvi ljudi. A možda je neko od vas u Vavilonu. Možda je dotakao dno života. Izgubio je sve što je imao, bankrotirao je, život mu se raspao. Rastao se od žene, nema ništa i sada plače. I kaže, Bože, kako sam sebi dozvolio da budem u ovakvoj situaciji. I onda plače i kaže, kada bi mi Bog dao novu šansu. Kada bi novu priliku dobio, ja bi sve u životu uradio drugačije. Ako tako razmišljaš večeras, Bog kaže, čuo sam tvoj vapaj, osjetljiv sam na tvoje suze i ja ću te izbaviti. Možda su ovi događaji tvog života. Možda se desio novi izlazak, možda se desio novi zavet i sada si na prekretnici. Gde će ovaj događaj tvog života ići dalje? Hoće li otići u carstvo komfora ili će otići u nebesku Jerusalim?
To zavisi apsolutno od tebe i od tvoje odluke koje ćeš doneti. Kako će ova priča ići dalje, priča tvog života, ne samo priča Jevreja, ne samo priča mog života, nego priča tvog života. Kako će ići dalje, to zavisi od tebe. Od odluke koju će večeras doneti. A ja te pozivam, predaj se Bogu i usmeri se prema tom nebeskom Jerusalimu. Da jednog dana budeš sa Bogom i da ostvariš sve svoje potencijale. Tako da, naš cilj je mesto Novi Jerusalim. Ključni tekst je Otkrivenje 21, 22, što sam čitao, čitajte ga kući. Ključna rečenica, on će obrisati svaku suzu sa očiju vaših, nikad više patnje neće biti, ni bola, ni suza, ni nevolja. To će biti kraj plaču, početak jednog novog, drugačijeg života. A ključna teološka istina je, gledat će lice njegovo. Tako da imate veliki izazov za vaše živote. I vaši životi su samo u vašim rukama. Onog trenutka kada sam bio za 1. maj, imao sam tada nekih 21 godinu, 22. Imao sam jednu drugaricu, devojku i odveo sam je za 1. maj i svaki 1. maj mi smo išli u prirodu, išli smo tamo gde su došli naši preci. To mesto se zvao Alaš. I to je bila jedna ogromna dolina. I tu su naši preci, dolazeći na ovu donju zemlju, se prvo ulogorili, a onda su osnovali mesto gde sam ja živeo. I mi na praznik grada smo svaki 1. maj išli tamo, proslavljali, družili se. I mi smo išli tako što smo, pošto je to poljoprivredno mesto, imali traktor, veliki, ne ove male, što vi imate od 35 konja, mi smo imali nemačke traktore, 75 konja, Dajc, zeleni, veliki, ogroman, velika prikolica i mi smo se svi potovarili u tu prikolicu, kupili gajbu piva, 2, 3 sokove i krenuli. I onda je taj traktor, pošto nas je bilo preko 30, društvo veliko, sakupio sve našu u selu i put Alaša. I mi smo došli na Alaš. I onda smo se parkirali, jedni na jednu stranu, drugi na drugu stranu. I mi smo se parkirali na jednu padinu, sve smo to lepo bandažirali, zakočili sve da ne može da se pomeri, spustili prikolicu, seli, uživali, pevali, radovali se, pili. I u jednom trenutku, taj moj drug koji je vozio traktor, a imao jedan poseban traktor, svi ti Dajčevi su zeleni, a on je imao crveni. I to je bio poseban ponos za selo. I njegov tata je jelenskom kožicom brisao taj traktor da bi ga pripremio, da bi otišao i da bi svi videli paradno kakav on traktor ima. I on je otkačio prikolicu i onda smo se svi nakačili na taj traktor, želeći da se provozamo. I ja sam hteo da sednem na njušku traktora, da se uhvatim za, kako se to zove, alspuh. I da kako traktor ide, ja budem prvi ovako. Možete mene da zamislite. Sa 21 godinu ja prvi sedim i hoću da idem i oni mi ne daju. Ja se svađam, ja kažem hoću da idem tu, ne može. I onda oni meni kažu sedni tu, je bio ogroman rezervoar, veliki točak, rezervoar mali točak. Tu sedni, tu će ti biti najbolje. Bilo je dovoljno mesta, skoro ova katedra je bio rezervoar i ja sam trebao da sednem. I nešto mi je prošlo kroz glavu. Ja sam rekao, čoveče, ako sednem ovde, a nešto se desi, ja ću pasti ispod točka, zgazit će me traktor. I onda sam ja rekao, neću tu da sednem, ja hoću da uđem u kabinu. I onda sam zapeo da uđem u kabinu i navalio sam na jedna vrata, a kabina je već bila puna jer je 15 ljudi bilo u toj kabini. I nema mesta, i ne može, i ne može. I ne može, i ne može. I sad ja iz protesta u toj svađi kažem, neću da idem sa vama. I uhvatio sam drugaricu i mi stojimo ovde i oni su sišli dole, a ja ljut, besan. I traktor je sišao dole i počeo da se potpisuje. Znate šta je potpisivanje? Stavio je točkovi u jedan kraj, na jednu stranu, stavio je blokir na jedan točak, znači jedan točak se zablokirao i onda se vrteo oko tog točka i pravio je krugove, osmice. I pošto su tamo bili kolotrazi veliki, u jednom trenutku prednji točak mi je upao u kolotraz, traktor se prevrnuo i devojka na vratima gde sam ja trebao da sedim je poginula tog dana. A ja sam sve to gledao sa vrha. Tog dana se moj život promenio.
I ja gledajući sa vrha razmišljam. Gospode, da sam ja bio na tim vratima, šta bi bilo sa mnom? A trebao sam ja da budem na tim vratima. Ne ona, ja. A za mene nije bilo mesta. I onda sam shvatio da Bog ima neki plan za mene. Onda sam shvatio da moj život ima malo veći smisao od tog zemaljskog tumaranja, pijenja, života besputnog. I počeo sam da promišljam. Bila je mlada devojka, nije imala ni 18 godina, divna osoba. I mi smo morali da odemo kod njenih roditelja da im kažemo da je njihova ćerka poginula. I tada, nas 30, više nikada se nismo vratili na tu livadu, u tu dolinu. To je totalno zaustavilo naše živote. Ja sam danas tu pred vama. Imam skoro 50 godina. 50 godina milosti Božje. I hoću da vam kažem, najbolja odluka koju ćete u životu uraditi jeste da se predate Bogu. Jer je to jedini život koji je vredan života. Sve drugo se ne može uporediti sa onim što nam Bog nudi. To vam kažem kao mladić koji se predao Bogu. Ne kao cvet koji je izgubio sve latice i sad ne vredi ničemu, pa se predaje Bogu. Ja sam se predao tada kada sam bio u pravim godinama. I nisam pogrešio. Možda se ti pitaš da li je sada vreme. Ja ti kažem, danas je vreme. Kako će tvoja priča ići dalje, to zavisi od odluke koju ćeš doneti. Ja sam svoju odluku doneo. Bog mi je pomogao tako što mi je ukazao, i ja nisam bio slep, nego sam rekao, Bože, spreman sam. I sećam se, vraćam se kući, ne tog dana, nekog drugog dana, pada kiša, i ja plačem, idem, a kad čovjek plače, šta se dešava? I ja plačem i gledam u nebo i kažem, Bože, ja te volim, ali ne mogu, jer je tradicija tako jaka. Znam sve šta si za mene uradio, a ja hoću, a ne mogu. Učini nešto u mom životu. Tako sam ga molio. Učini nešto u mom životu da budem tvoj. I Bog je učinio. I to sam teo da vam kažem. Ja ću otići i ne znam kad ću se vratiti, a vi ćete ostati. Uzmite svoje živote i uradite nešto od njih. Uradite nešto. Jer vaši primjeri će promeniti i druge živote. Živote vaše dece, vaših supruga. Razmišljajte o tome. Dobre promjene su lančana reakcija koja menjaju mnoge oko vas. Zbog mojih odluka i moja deca danas žive smislen život. Razumete? Zato će i njihova deca da žive smislen život. Zbog jedne odluke, jednog mladog čoveka koji se suprotstavio tradiciji i rekao, spreman sam. Neka vas Bog blagoslovi. Amin.